Zdravo, današnje druženje nastavljamo sa jednom engleskom partijom. Inače, u ovoj partiji vidjet ćete na samom kraju jedan fantastičan i jako lep potez, jako lepu žrtvu figure. Naravno, da bi dotle došli, da vidimo za početak razvoj i nešto od partije, a da vam kažem da u današnjoj partiji sa belim figurama imate pal Benka, a njegov protivnik sa crnim je Wolfram Hartmann. Inače, partija igrana u Norveškoj 1984. godine. Kao što vidite, ova dve strane razvijaju sve svoje figure, prave mesto za damu, razvijaju lovce i naravno spremaju se za vršenje rokade. Nakon izvršene ove rokade nalazimo se u jednom jako zanimljivom delu. Vidite situaciju da recimo beli pronalazi, da kažem, jednu malu grešku crnog i iskorišća priliku, naravno žrtvuje svog lovca, lovac uzima h7, napad je na kralja, tako da je crni bio ovog puta prisiljen da uzme lovca, a sa druge strane je izgubio lovca na e7. Posle ovog poteza povukao je svog lovca na h4. Šta se dalje dešava? Crni pokušava da pojača zaštitu skakačem f8, dolazi do pokušaja napada pešakom c5 i nakon uzimanja pešaka dolazi do ponovnog uzimanja, ali pešaka d6, napada na damu, tako da je ovog puta dama bila prisiljena da uzme pešaka, nakon čega je i skakač uzeo pešaka. E sad, dama ide na h6. Pokušaj pritiska napad na lovca, lovac se povuku na g3, c5 napad na skakača, skakač se povukao na e2 i nakon ponovnog napada na skakača, beli odlučuje da igra a4. Dolazi dama c6, a5 i nakon skakača g5 dolazi skakač f4. Sada smo, tako reći, na samom kraju ove partije, posle čega crni igra skakačem g6. Šta mislite, šta je igrao beli? Beli je naravno prihvatio. Uzevši ovu figuru, računao je da će doći do otvaranja i kolone f i da će doći kasnije dama koja bi ne samo ugrozila kralja, već bi ugrozila i skakača i lovca. Ali crni već ima bolji plan i naravno mnogo jači potez. Šta mislite, šta je igrao crni? Mislim, ne to da je uzeo skakača, ali šta je mogao da igra još jako dobro? Šta biste vi igrali da ste crni u nekom slučaju? Da li biste i vi igrali dama jede g2? Šah. Spektakularni napad. Prisilni potez. Pa kralj nema gde. Kralj je prisiljen da uzme ovu damu. Jednostavno biva ponovno napadnut. Ovde je do duše već bila prekinuta partija posle ove žrtve dame, ali da vidite ipak i kraj. Možda je i zanimljivo. Naravno vidite situaciju, kralj više nema gde. Sem da siđe dole i biva matiran skakačem. H3. Tako bi se završila ova partija. Spektakularnom žrtvom i jako lepim matom. Nadam se da vam se svidela i nadam se da nije bila puno duga i dosadna. Ako vam se svidela, kao što znate, neki lajkić. Ćao, pozdrav!